Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, odmah se izvinem za nošenje naočara tokom ove emisije. Ova svetla nikako ne prijaju ovoj intervenciji što sam imao po pitanju mojih očiju, ali nadam se ni moj gost da neće mi zameriti, jer danas dosta mi je važno da pričamo o problemu čvora. Da govorimo o čvoru na cipelama, govorimo o društvenom čvoru gde smo se svi na neki način upetljali. I hteli bi nekako da raspetljamo sve to, ali metafora rešavanja čvora jeste uvek bio neki mač. Da li je to bio Gordijev čvor? Sigurno nije od onog debila što spominje pod mač da se ide. Mi ovde želimo da razgovaramo u jednom univerzalnom jeziku, a to je jezik zdravog razuma, slobode misli i slobode govora. I ne bi mogao da imam boljeg gosta nego Srđan Škoro, kome se zahvaljujem, izvinjava na moje naočare. Dugo te nismo videli, a Vučić kaže da si više na televiziji nego svi mi. Da, on koji se ne skida sa TV ekranima, ih napušta, ulazi u jutarnje programe, večernje, u sve termine i svuda je prisutan. Najpre dobar dan i drago mi je što si me pozvao u emisiju, da si mi najavio ranije, pa ja da dođem sa tamnim naočarima pa da budemo kao Blues Brothers, da. Tako da bi možda to bilo efektnije za gledalce, ali nema veze. U svakom slučaju, govore, statistika govori sve, ljudi su izračunali iz Birodija i svih ovih, u ostalom svedoci smo svi, kako god ko neko upali bilo koji ekran, bilo koju televiziju sa nacionalnom frekvencijom, Vučić istrčava u neograničenim količinama i ne samo to, nego ajde što je on prisutan, nego on sve češće i sve grublje krši sve zakone moguće ove zemlje i ponaša se toliko bahato i toliko na način da to više prevazilazi čak i te diktatore ranije, koje pamtimo iz ranijih epoha, jer on je jednostavno željan tog pojavljivanja i onda u tim pojavljivanjima priča takve gluposti da normalan čovjek se zapita da li je to moguće. Znači, jedna od onih najeklatantnijih primjera ludila je ona silna uključenja iz Ujedinjenih nacija, gde on zapretio nama koji živimo u Srbiji da će doći da nam pokaže koliki je on peder. I to je neverovatno nešto i to je bilo uživa uključenja. To su svaka, on je sa svima pričao i o svemu, osim zašto je tamo otišao, a tamo je tema bila Kosovo i Metohija. Koliko je on blizu da stvarno pređe u taj diktatorski šablon, te neke, šta ja znam, formule ili da kažeš... Pa on je prešao već. Mi ovde sad samo nemamo logore i nemamo policijski čas. I nemamo baš ono bukvalno batinjanje, ajde kažemo, ljudima na dnevnom nivou, ono, sad postoje ekipe policije, pa sad i tu, ali to se dešava. Znači, vi imate komunalne policije, incidente, vi imate prebijanje raznih ljudi, vi imate pretnje, vi imate sve pojavne oblike diktature koja samo, znači, ne izvode ljude, znači, na streljanje, nemate logore i nemate te, ajde kažemo, masovne egzekucije tipa koje verovatno uslede u kasnijoj fazi. Avanzovali su, da kažemo, diktatori. Ali je šteta koja se pravi, tu je ispiranje mozga ljudi, znači, koje se vrši preko medije i to je zločin takođe. Znači, vi permanentno lažete i vi permanentno ispirate ljudima mozak i vi jednostavno dolazite u poziciju da ljudi bukvalno ne znaju šta se događa. Znači, kad sednemo i mi pričamo o tome da Nebojša Stefanović, ministar policije, ima tatu kome je omogućio da trguje oružjem, ovi ne znaju, većina Srbije ne zna o tome da to postoji, da je to aktuelno, da je to u jednom jako uskom krugu se vrte te teme i on zna i onda on to prepričava tamo kako neki drugi vređaju, prozivaju, ono, i on saopštava svom biračkom telu, ali i čitavom narodu, šta je to zapravo. Znači, vi imate razvaljen Beograd, kompletno kocke se ponovo danas, evo, danas se ponovo vade kocke, ne znam li to, neko još javio, tako da je tu na dnevnom nivou je ludilo, asfaltira se drveće, ne znam šta se ne radi, i onda Vučić to ide tumačenje, kao to se ipak radi, to je ovako, to je onako, i on smiruje, ljudi misle da je to stvarno. Samo
oni koji neposredno žive, koji su neposredno ugroženi, koji to mogu da vide, su zgroženi, naravno, i načinom saobraćaja i funkcionisanja ovog grada i svojih gradova po Srbiji. Ali daj da rezimiramo, znači, tema ove emisije će biti jedna mala stručnost, otprilike, i on kao diktator sebe smatra da je stručan za sve. Naravno. I čini se da taj zdrav razum ljudi koji gledaju sve to oko nas uvek pokazuju prstom na njega da se on pita. Videli smo da je rešio čudo stvari, bilo od štrajka glađu do štrajka taksista do, šta ja znam, navijačkih grupa. Znači, čovek apsolutno rešava i diktira, tako? Pa evo, ja sam moje pojavljivanje, to čujeno pre 5 godina na RTS-u, ja sam upravo upozorio da će se to desiti jer se za svaku sitnicu ide kod jednog čoveka da rešava. Da. I da to nije dobro i da su, kad su isključene institucije, kad jedan čovek rešava, pa se na to karikirao pasoš i ličnu kartu, znači vi pozovete Vučić i on to završava, jer to mora da bude onda gotovo za dan ili pola sata. I vi kad napravite društvo i stvorite, onda imate ovo ludilo u kojoj mi trenutno živimo. I to se desilo. Ja. I to je ono što je opasno i što nije dobro, jer ko je Vučić da rešava problem s taksistima? Ko je Vučić da bilo koga, znači nas dvojica sada ovde imamo neki problem, ili ovde u studiju, mi sad dođemo do Vučića, pa onda on to nama rešava. A pazite, vi ste doveli, došao je na vlast čovek koji nikad u životu ništa nije radio. Znači, on bukvalno nikad ništa nije u životu radio, osim što je bio narodni poslanik i uslovno rečeno se bavi politikom na način kako on misli da je to moguće. A to nije pravi način bavljanja politikom. I on drugog iskustva nema. I zato on preuzima sve na sebe, on rešava leteće tanjire, leteće automobile. On je nadležan bukvalno za svaku situaciju koja se pojavi. On se pojavi kao tumač nečega ili kao rešenje. I sad pazite, nekim ljudima on reši problem kao ovima iz Bristola, hotel, pa jedno ljudi, pa je kao to rešeno, ali se postavlja pitanje u nekoj demokratiji ozmezi, ko si ti da to rešavaš? Da. A da ne govorimo te ljude si pre 20 godina, zahvaljujući toj politici radikalskoj i Vučićevskoj, si ih doveo, oni su dopali tog Bristola. Da imamo kako su oni došli do tog Bristola. I ko si ti da to završi? I od čijih para ti to završaš? A to je sve od naših para. Da, pa zato je tu meni, da kažem, interesantna ova cela postavka ove emisije Diktatoru ime naroda. A očigledno da je on čvrsta ruka. Pitanje je, zamislimo da bi, kad bi on nešto uradio, on je bio u poziciji, jeste u poziciji, da uradi nešto u ime naroda. I onda se pitamo, ok, vidimo da radi u ime koga, se pitamo, da li je to lična ili društvena, i pitanje je, opet se svodi, možda je on postavljen kao diktator da odradi te neke stvari koje mi svi na neki način naslućujemo. Najprljavije posle. Pa dobro, on radi bukvalno sve u svoje ime, interesi su lični, pre svega porodični i prijateljski i stranački. I sve drugo je isključeno. Znači, ovo, država, priča, grad, organizacije, institucije, to je potpuno ne postoji. Parlament, poštovanje elementarnih ljudskih prava, to ne postoji. Znači, sva medijska prava, sve medijske stvari su zgažene totalno, to nikad ovakva situacija nije bila u medijima. Nikad se ovako nisu stvari odvijale na način da se vi prosto pitate kako će se ovo sve završiti. Da. Ali sad dolazimo tu opet, ono što se kaže, klin se klinom izbija, ili mi pokušavamo stalno da to D od demokratije pretvorimo bar ono što se kaže u... Makar u neku formu. U neku formu, u neki smisao. I onda sad, da kažem, možda i narod je naviko na tog nekog autoritarnog. Kad smo mi imali demokratiju? Da li smo ikad imali demokratiju? Pa ja u nekim periodima istorije, ali jako kratko, i to ne postoje ljudi koji više to pamte, to više znamo kroz knjige, i pitanje je da li je to bila ta priča, ali kad se vraćamo na ovo savremeno doba, vi čak i kad su bile te demokratske opcije, vi kad sad razgovarate s njima, oni kažu da nikad nisu faktički imali stvarnu većinu, da je tu uvek bilo nešto nategnuto sa nekim ucenama, s nekim podrškama ovih ili onih, i onda se postavlja pitanje ko je narod koji živi na ovim prostorima. Šta taj narod hoće? Da li je za vas, kada kažete da je Nebojša Stefanović ukrao diplomu, doktorat, kad je to učinio ministar finansija, da li je to za narod strašno? Očigledno nije. Jer narodu je dozvoljeno da i on to radi.
Imate sad neku grupu u Kraljevu koje se sada trenutno sudi, koja je pohvatana, koji su imali firmu, odnosno preduzeće za izdavanje dozvola A, B, C i kategorije koje su davali na ono, dođem ti, pojaviš se i ti dobiješ sve. I to, ali su usto imali neku medicinsku školu u srednju gde su davali za medicinske... I pa ste, oni su uspeli za nekih godinu dana 1700 diploma da podele raznih. I na pitanje tamo u sudu, kad pitate ta neka sestra koja nije kad dala injekciju da nekoga ubije, to ovaj koji sedne u kamion, a nikad nije vidio kako izgleda, znači nekoga ubije, oni su odgovarali, pa da, ali oni su svi otišli u inostranstvo. Da. Za tim papirima. Zvuči kao dobar biznis. Da, da, ali to je, ne, to je odlično bilo. Oni su milione evra okrenuli. Milione evra. I sad, pasite, to je neka mala, to su neki mali, nebitni ljudi. Onda kad vi vidite ovako, bezimeni za širu javnost, zamislite šta rade ovi na vrhu i kakvi se poslovi sklapaju i koje se pare obrću. E sad, ako vi imate populaciju kod ljudi da je njima to normalno, da se kupuju diplome, da se naručuju kao pice, da vam neko donese, ispuni on to, kaže, vi ste danas doktor nauka, to i to, vi ne znate ni gde je fakultet, ni da li ima fakultet, onda je jako teško se boriti protiv takvih stanja i jako je teško vraćati takve ljude i takve stvari u demokratiju, jer onda on traži te lakše takozvane puteve, a ti putevi su korupcija, jer ako je stekao tako diplomu, tako će stekne posao, tako će na poslu da se održava, jer će bude poltron i poslušnik, reći će, radit će ono što mu se kaže, jer zna kako je doveden, zna kako je stekao diplomu, i vi imate tu kompletnu jednu piramidu i uz pomoć te piramide, koja naravno na to, ako se neko čak i pobuni, onda sledi taj strah, izbacivanje, ostaješ bez hleba, bez mogućnosti da bilo gde ili bilo šta radiš, i onda je to taj sklop i tako se pravi u stvari taj neki mozaik i tu nije nikakva umetnost kako Vučić vlada. Eto, upravo ovako kako smo mi sad plastično to prošli. Ali ja nisam te pozvao radi toga, to je manje više opšte poznato, što se kaže, svi pričamo to dva dana unapred. Moja želja je da možda mi malo razgovaramo optimistično u pogledu neke budućnosti. A s obzirom da je sve ovo faktički smešno što nam se dešava oko nas, ja bih želeo da te imenujem i zato je ceo ovaj dekor u tog nekog diktatora. I sad mnogi ljudi kažu, jao, to je loša konotacija, de, šta je i tako dalje, ali koliko sam ja našao tim nekim istorijskim sagledavanjima da je to valjda nekada u Rimu ovaj senat se zaglavio. Da, u vreme najvećih kriza i najvećih problema, onda su oni birali nekog najsposobnijeg da im to rešava. Jedini je problem što se taj najsposobniji posle uživi u tu ulogu, onda moraju da ga skrate za glavu i da ga sklone, jer da onda on poprimi te, jer tu je taj sistem vlade, gde onda on vidi kako to funkcioniše, kuda sve to ide, šta on sve može, moć tamo daje razne nebeske vrline i on jednostavno više ne hoda zemljom. I zato su mnogi neki od tih careva imali ove ljude koji su plaćali da ih vuku ponekad i da kažu ti si samo čovek, ti si samo čovek. Da ne bi pomislili. Pa se pojavi neki brut na kraju. Vučić, da, naravno. Vučić nema takve ljude da mu to kažu, iako ima, on te ljude ne može da čuje, jer su, on se okružio, vi onda birate ljude što poslušniji, to bolji, vi onda hoćete da slušate sve najbolje o sebi i onda vi stvarno mislite da je to tako. I onda u tom dodvoravanju, u stvari, vi odete u neke visine koje vi uopšte više ne primećujete, život se odvija. Ja mogu da kao ilustraciju toga da ispričam, da ne spominjemo sad imena, ali recimo primera radije, to je bilo sa Mirom Marković i Slobodanom Miloševićem, kad su na jednom ručku je Mira Marković tražila od jednog našeg kolege i novinara i urednika da je otvoreno kaže, a to je recimo sada u pitanju 97. godina, da li na pumpama ima benzina. I ovaj je mislio da je to neka onako kao više njena, što ono rekao, pa nema 7 godina na pumpama. I ona se okrenula, po svedočenju Miloševića, kaže, jel vidiš, ja sam ti rekla, oni nas lažu, nema benzina uopšte. Vi imate čitavu generaciju koja je odrasla, dece koja nije znala čemu služe banke, čemu služe pumpe. Znači, ta generacija danas treba da glasa. Znači, oni su odrasli tako, znači, ne zna čemu služi pumpa, da to nije zagorio, to nešto stoji, tako, banke nisu radile, ničega nije bilo, jezivo. Ali hoću joj kažem kako se vi, e sad, nemoguće, vi sad se i vi i ja pitam kako to ne znaš. Živiš u toj zemlji, valjda čuješ, imaš neku decu, imali su oni, ali vi se
odvojite potpuno, kao ono izađe duša iz tela, ako su oni uopšte imali dušu, teško da jesu, i vi posmatrate to potpuno drugačijim očima. I vi vidite to, Ružice, vas to ne dotiče. Jer vi imate benzina, vi imate para kako hoće, vi imate svega. Vi putujete kao kakve pumpe, kakve bakrače i tako da je. I onda, i ako vam to neko kaže, vi to, vaš mozak to više ne može da prihvati kao istinu. I Vučić je upravo otišao, on je prešao sve granice, njegov mozak više ne može da prihvati činjenicu, najtežu činjenicu će prihvatiti da ga ovaj narod neće. I većini, to će on doživeti, ali će prethodno doživeti izdaju svojih tih najbližih saradnika, jer Miloševića nije oborio, kako mi mislimo, 5. oktobra, narod, sve to lepo i sve to bio pritisak. Njega su izdali najbolji i najbliži prijatelji i službe uz pomoć kojih je on vladao. I kad su mu oni otkazali poslušnost, on je bio niko i ništa. Tog trenutka imao... Velika je razlika kada je... Milošević je rekao i volim i ja vas, kako je rekao, i za razliku kako to vidi i šta vidi u tim ljudima. Pa dobro, Milošević je za razliku od njega ozbiljan političar bio, kakav god i kogu god negativne stvari on je bio. Drugo, Milošević je za razliku od Vučića radio nešto u životu. Znači, bio i bankar, bio i direktor, on je morao negde u raznim vremenima da se dovija, da nabavi nekim ljudima neka sredstva, neke plate, da isplaće, da ima neki plan, biznis, da ima neki redosled poteza. Ovaj, nema to, nikad nije ni imao. I tu je, osim onoga što je radio na bazenu, tamo u Zemunu i puštao vodu u noću, neka noćna kupanja organizacija. E, nešta, mnogo mu pažnje pridajemo, mi moramo da se vratimo društvenom dobru. Jeste, šta... Razlog zašto sam ja doveo ovde tebe, zato što apsolutno smatram da si ti jedan od mnogih, sigurno ih ima dosta, ali si ti dovoljno hrabar i dovoljno imaš zdravog razuma i na neki način da obrazložiš celu situaciju i da kažeš otprilike gde su konkretni problemi. A u medijima, koji se čini kao glavni oslonac i na konto koga svi pokazuju koje kakve prste iz ovog i onog razloga, želeo bih da se vratim u tvoju jednu određenu ekspertizu, da sagledamo zajednički sam problem koji je doveo sebe u taj čvor koji ne može ni ovaj mač da preseče, a u suštini, ko je rekao, ti verovatno to bolje znaš, da li Einstein, kad mi smo gradili kompletno pogrešan put, taj put treba da se sruši. I mnoge stvari treba da se sruše u smislu da bi se gradile na zdravoj osnovi i na osnovu te neke istorije koje je meni do ovde došla, jer ništa nismo naučili. Ne. Pa onda daj da učimo nešto iz budućnosti. Mi smo veći ti ponavljači i što je najgore, padamo stalno na istim ispitima. E, mene lično interesuje sada da mi uđemo u jednu možda lepo širu sliku i da se dotaknemo i živih karaktera i, da kažeš, i nekih ljudi koji su doveli do cele te situacije, naše medije koji se svode na šta? Znači, na digitalne, televizijske, pisane, bilborde i sve ono ostalo. Znači, to... definitivno utiče na javno mnjenje, definitivno utiče na biračko telo i definitivno utiče na intelekt tih spavača, zombija ili kako god hoćeš da ih nazovemo. Ja mislim da je naša, znači, konkretno šta bi trebalo prvo uraditi, da je to rak rana naša, to je obrazovanje i kultura. I da tu, ako se ne zaseče na način na koji mora da se zaseče to i da se krene od početka, bukvalno od obdaništa, da se pretrese sve, da se, znači, najpre ove institucije koje su izdavale lažne diplome, da se ti ljudi svi pohapse i kazne prema zakonima ove zemlje, da se sve te institucije ukinu, da se licence koje su dobijane preko raznih veza korupcijom, gde su diplome, jedna neka diploma lažno izdata, jer govorim sad u odnosu na ljude koji uče i idu redovno, ti praviš zlo, jer taj čovek, vi sada, imamo sad primjer tog četvrtog, ako ova komisija ponovo bude rekla da je on malo prepisao, a da to nije strašno, vi praktično, vama je univerzitet više nepotreban. Beogradski univerzitet može komotno da se zatvori, ovakav kakav je... Na šta tipuješ? Će prihvati ili neće prihvati? Pa ja mislim da oni sada većaju šta je njima veće ili manje šteta. Da li će od njega da napravi Batu Gašića, pa će da kaže, vidi ovaj šta mi je napravio, pa sada moram zbog njegovog doktorata, pa će ga unaprediti. Šta fali Bati Gašiću danas? Pa to kažem, jer će ga unaprediti. U svakom slučaju, neće Siniši Malom, neće faliti ništa, jer Siniša Mali je... Njemu je trebalo da fali još u Sava Mali. Tako je. Njemu, on je glavni ekspert, on čovjek vrlo se dobro razume u te pare, gde se te pare
kako te pare skloniti, kako da para doći i tako dalje. On se u tome izveštio, ja mislim... Pa ne baš, vidi, ovaj Beograd nikako da se sagradi. Pa ne, Beograd se ne sagrađuje, ali... Na vodi. Ne gradi se na vodi, znam, na vodi, ali zato su njihovi računi puni. I ja mislim da on to vrlo vešto pune. Ja mislim da su napolju, da su preko raznih destinacija tipa Arapski Emirati, čuda, znači sve te zemlje. I onda se kao odatle pojavljaju investitori, ja mislim da će se na kraju utvrditi da su sve to naši ljudi i sve su to pare odavljaju. Ali bežiš me diktatore, bežiš mi diktatore moje, ja hoću da te držim u tom. Ne, ja hoću kažem obrazovanje, znači odatle počinje sve kultura. Znači, po čemu smo mi trenutno, zašto bi ja počeo toga? Znači, šta mi imamo nešto što još uvek vredi? To je kultura i sport. Određenje. Znači, i to je nešto što, po čemu nas, ajde kažemo, negde ljudi mogu da prepoznaju nešto. Znači, odatle treba krenuti. Isto i sporta, raščistiti sve ove prevarantske kombinacije, navijačke grupe koje učestvuju u asfaltiranju, navijačke koje rade ovo, utakmice koje se prekidaju kad se viče Vučić u pederu, znači, televizije koje se... Da, ali razlozi zašto se prekida jedna utakmica i tako dalje, znači sve te stvari nas to jednostavno dovede u neku meru koja će moći i da krenemo odatle, znači odatle da se krene, to sve, znači sad ovo sve što sam nabrojao, znači obrazovanje kulture, moraju da prate mediji koji moraju biti razvlašćeni od ljudi koji su pre svega neprofesionalci, i od kupaca lažnih, takođe, kao što ove iz Emirata grade Beograde na vodi i prave neke firme, tako postoje lažni kupci medija. Odnosno, mi znamo kao da su to oni, ali ne znamo ko stoji iza njih, možemo samo da nagađamo. Znači, osloboditi ih od tih vlasništava, znači, pouzeti to i stvoriti medije koje bi trebalo ne da budu opozicioni ili vladajući, nego da informišu građane. Znači, ono što je od interesa i ono što pišu u zakonima i ove zemlje ovako kako je i ništa drugo. I ako to počne, znači da se prima, da se emituje, ja govorimo o nacionalnoj frekvenciji, a pre svega o RTS-u, ti ćeš onda imati, znači ovo, znači obrazovanje, kultura, ulaganje, sva sredstva ova koja idu umjesto ove besmislene kocke 10 puta ili razni milijardi evra koji se daju od države da bi neki privatnici kupovali frekvencije nacionalne, to uložiš u obrazovanje i kulturu i to će ti se vratiti stostruko. To ne može odmah da se vrati, ali mi moramo od nečega da krenemo. Znači, kao što je, zašto se Srbija dizala onda kad mi pričamo o tom 19. veku, po tim nekim demokratskim kakvim, znači, ona je poslala najbolje svoje đake u inostranstvo sa školom. I oni su bili u obavezi, svi su se vratili. I svi su imali taj, to priča, taj patriotski deo da kad je Srbija u problemu, kad je Srbija u ratu, svi su dolazili. I da je branio i činili svojim vezama, poznanstvima, da Srbija je olakšao, jer su odatle potekli. Mi sad imamo tu situaciju koja je potpuno suprotna, odrođavanje totalno. I, znači, segment isto takođe bitan, koji mora da se prečisti, jer je naša crkva, govorimo pravoslavno, ona je sada pretenduje da bude partijska, bude SNS crkva, što je nedopustivo. Znači, uvijek je UDBA kontrolisala, čak i postavljala neke patrijarhe, određivala ko će da bude vladik, kontrolisala. A sada partija na vlasti vlada crkvu. To je velika razlika. I oni prave, i ono što je strašno, znači u onom, o čemu niko ne govori, u onom ordenu Svetog Save koji se dodeljuje, samo po sebi je to strašno što ga dobija Vučić, ali je mnogo strašnije obrazloženje. Da je Srbija do pojave Vučića kaskala, pa je sad on to došao ono, a Srbija nikad u većem mulju i u većem užasu nije živela i postojala. I to je ono što je loše i ono što je dobro. I crkva kao deo, sastavni deo naroda, ako hoće da bude ovaj deo naroda, ne da se odvoje kao političari pa da žive neke svoje živote, ona mora potpuno da priđe tom narodu i taj narod mora zajedno sa crkvom, kao što je bilo pre mnogo stotina godina, da bi opstao, da moraju da nađu neki zajednički imenitelj. A to sve, opet dolazimo na obrazovanje, na kulturu, na sve, jer je crkva i deo kulture ovoga naroda. Tako je, karakterna osobina. Karaktera, svega, povezanosti. Znači, jednostavno to ne može... I za vernik i za nevernik je crkva bitan faktor. Tako je, znači neki ozbiljni ljudi, znači ima ih, ima, može to da se probere, može to da se pročisti, može da se dovede, kao u jednom timu fudbalskom kad uđete, pa ne mogu da igraju njih 11 sa fudbalom, svi sa levim nogama. Znači, mora se... Opet mi bežiš, samo sekund. Znači, citirat ću, to sam, mislim, da sam čuo Mićunović kad je rekao,
iz Demokratske stranke, da ne postoji dobra vlast, već dobro kontrolisana vlast. Dobro. I ti si sad spomenuo mediji koji u suštini treba da rade u interesu građana i koji u suštini pokazuju i kontrolišu tu vlast. Tako je. To me uvek pita, znaš, zašto me to interesovalo, interesovalo me iz tog prostog razloga, zato što oni, imamo sada tu te tri agencije koje su, da li vladine, ne vladine, kako su finansirane, nisu finansirane, oni su doneli adekvatno, što se kaže, dokazni materijal za bilo koji sud, da li je to narodni, da li je to, što se kaže, pravosudni, mi u suštini dolazimo u tu situaciju da tražimo zbog toga da oslobodimo te medije ili zbog čega bi mi u suštini trebali da oslobodimo te medije kada znamo da i dobar deo građana u suštini želi da ne misli ni o čemu i želi da pusti glavu, da se udubi u koje kakve gluposti maštu i da gleda da je nekome gore nego što je njemu i da se sa tim vajda. Ti živiš u prekomorskoj zemlji u Americi i tamo je lansirana ta krilatica da građani, narod ne želi u stvari da bude informisan. On samo želi da ima privid da je informisan. Da. E sad, ovde je i taj privid ubijen. Znači ovde, kako bih rekao, znači u tamo postoji neka konkurencija. Kakva takva? Pa neki izveštavaju ovako, neki su provladini, neki manje provladini, ali jednostavno postoji zakon i ta striktna primjena zakona gde si ti dužan da pružiš informaciju. I za laž objavljenu da odgovaraš. Konsekvence. Konsekvence moraju da se snose. E, ovde toga nema. I u tom smislu, znači, oslobađanje medija je isključivo povezana sa tom informacijom. Građani mogu da žele ovako ili onako, a ti njima ne možeš da nudiš kao jedinu opciju 24 sata realitija. Bilo da je to Vučić ili bilo da su ovi parovi zadrugi i tako dalje. Znači, jer šta dobijamo? Mi sad dobijamo tu priču koju niko ne čuje, da imaš sada više prijavljenih za zadrugu nego đaka prvaka. Što je strašno. To je podatak poražavajući. I odatle treba da krenu sociolozi, psiholozi, šta se to dešava. A naravno da je u interesu vlasti da zaglupljuje narod. Naravno da je u interesu vlasti da se priča o tome ko je koga izbacio iz zadruge i parova, a ne da se priča koliko je tata Nebojše Stefanovića ili brat Aleksandra Vučića uzo para. Naravno da jasne su njihovi povodi, ali suština cele ove priče oko medija nije da gostuju političari ove provinjenci ili one, ili ovino je da bi se pričalo ovako ili onako. Suština je da ti daš u jednom događaju profesionalnu informaciju jer si za to plaćen, zato si novina i zato se moraju pročistiti sve redakcije kao što moraju svi fakulteti da se pročiste. Jer kao što su sticali mogućnosti razni po medijima da dobiju prostora, tako su dobijali određeni profesure, da mora akademija nauka da se pročiste. Mora sve jednostavno o društvo da bi opstalo, da bi mi opstali dalje, uopšte kao narod, da živimo na ovim prostorima, kako tako, mi moramo kompletno da se pročistimo. Da bi se pročistili, moraju da postoje pravila igre. Znači, ta pravila igre mora neko uspostavi, da li je taj dobroćudni, po znacima navoda, diktator ili ne znam koji, ta pravila igre mora neko da nametne. Ta pravila igre mora neko da odgovara. Znači, ja volim tu reč konsekvenca. Da. I ti si je u nekim ranijim intervjuima spominjao. Odgovornost i sve ostalo. I meni je jako teško da sagledam, pa ako hoćeš, ajde, idemo od te neke najblažije forme nekog preduzeća koje je urušeno od strane nekog direktora u interesu njegovog ličnog benefita da je svalio u zajmove, on je uništio jednu piramidu ljudi i jednu malu mikroekonomiju njegovim delovanjem da bi se to sve na neki način preskočilo da kažu, eto, teško je ekonomija i niko ni za šta po tom pitanju nije odgovarao. A ne mogu da vidim veće kriminala od takih nekih privrednih kriminala koji bi uništili jednu varošicu i koje vidimo šta smo sve na neki način mi proizvodili i koliko smo bili dobri za sve druge i pogotovo, da kažemo, inostranstvo, a ovde mi danas ne možemo da napravimo 6,5 metra kocke ili... Zato što tamo kad dođeš, ti dođeš u razrađen sistem i ti ako se ne uklopaš u sistemu ne možeš da učestvuješ u tom. I ti onda znaš. To je ono što ja dajem uvek primjer. A i sistem možda te uzupće. Ajde damo taj neki primjer. Može, ali ti jednostavno ti dođeš, odiš u Ameriku, počneš nešto da radiš u nekoj fabrici, tamo u toj fabrici se pravila, radno vreme je to. Za to radno vreme moraš da proizvedeš određeni broj stvari. Tačka.
i to košta toliko i ti ćeš biti plaćen na kraju dana za toliko i toliko što si uradio. Da li je to tebi dovoljno? Nije. Da li si ti zadovoljan? Nisi. To je sad posebna priča i može o tome da se govori. Ali ovde je potpuno sve suprotno. Vi imate te ulučenje na fabriku, čovjek koji je u penziji 20 godina, 37 godina, direktor nečega. On je klasičan primjer obor kneza iz vremena kneza Miloša. Znači, on odlučio se, on drži pravosuđe policiju. On je taj kod koga su svi zaposleni i svi zavise od njega. I onda dolazite u tu apsurdnu situaciju da je narod, ja ne spadam u ove koji ne osuđuju te ljude. Ne, pa tebe ne može niko naterati da ideš da zviždiš i da vređaš porodicu tvog kolege koji je poginuo pred tobom. I još kolege koji je njegov otac. Znači, ne postoji tu strah, nego postoji potreba. To je čopor. Da ti budeš deo tog čopora sa tim, da nazovi direktorom i da oni ne shvataju da bi ti, ako si stvarno vredan majstor, ti bi radio, možda bi više zarađivo i ne moraš ti da podržavaš nikoga. To je posao da radiš na poslu. A ne ideš van. Ali ja ovde tebe sam delegirao da budeš direktor javnog servisa i svih tih određenih medija iz prostog razloga, zato što smatram da ti znaš taj posao. Da. Bio si u tom poslu. Lepo od tebe, hvala ti. Pa ovo je demokratski. Ja te biram. Nije ovde glasam. Pa pazi, isto i tamo, znači govorimo sad o RTS-u, to mora isto jedno ozbiljno pročišćenje da se napravi. To se taložilo godinama. Znači, nije napravljeno, znači, one demokratske promene nisu donele, znači, promene moraju da donesu profesionalizaciju. Znači, jednostavno, medije moraju da vode, da u njima rade profesionalci. Ljudi koji su školani za taj poziv ili ako su manje školani, da su sposobni da rade taj poziv. Ali njih ima višak, evo, recimo i Tatjana Vojtevski je otpuštena. Da, pa da, eto, to je, ali to je primer, eto, primer kako je, znači, nestane jedna emisija, znači, nije sad više važna ni priča se ono kao rejtinzi gledan. Znači, ta emisija je bila izuzetno gledana. Znači, milion ljudi gleda, niko se nije pobunio. Vi ugasite jednu emisiju, niko ne pita. Ali šta je problem? Većina ljudi ne zna da ne ide emisija. Jer misle da to ne veze. I ja sam u jednoj ranijih gostovanja davno još rekao da će najveći problem naš biti kada padne Vučić, što vi nećete imati gde to da objavite. Što će oni kao u onom kusturičnom podzemlju da vas fortaju 6 meseci da vam pričaju kako Vuči pušta će njegove stare govore, jer on to što sad priča, to možda se pusti, ono, to su beskrajne lupetanje i ljudi će misliti da je on i dalje stvarno na vlasti. Neće znati da je došlo do promene. Nema ko to da saopšti. Jer su mediji razoreni, kao što je ovo društvo razoreno. Da bi se digli, znači, samo ta mogućnost, a ta profesionalnost praktično razgrće sve. Jer ona, to je ko na konkursu, javiš se, moraš da imaš tu i tu školsku spremnu za to i to, tako i tako. I ne može da se javi konobar. Konobara može da dovede samo partija na vlasti. Pa kaže, bit će on. E, onog trenutka kada dovodi, onda nema toga. Pa ovog će dovesti, jer ovaj je poslušan i tog trenutka nema više redakcije. E, i zato u tom smislu, znači, bez te profesionalizacije medija, medijskog prostora, ljudi koji će to voditi, znači, ne mogu da vode ljudi koji ne sriču slovo. A da li smatraš da način raspodele sredstava i finansiranja i da kažeš, eto, silom prilika, svi mi živimo u nekom određenom kapitalizmu. Mi vidimo ovde kod nas kapitalizam da je dotiran Air Srbija, da je dotirane neke firme koje u suštini treba da budu profitabilne, a one su u stvari gubitaši. Naravno, zato što se preko njih peru pare i izvlače pare. Dobro. Ali sad opet se vraćamo, rekao si da školski sistem je vrlo bitan da bude prisutan u tom informisanju, edukaciji, na tom javnom mediju. I sada u toj komercijalizaciji privatnih medija koji, eto, pretendiraju na konto oralnog seksa ili nekih drugih primera, oni apsolutno zakupljuju taj neki rejting. Tako je. Tako je. I taj rejting oni dobijaju i od državnih firma kao što je recimo Telekom i od strane nekih... Dobiju ko im kaže sa vlasti, ko odredi kome, koliko treba da da, tako se to raspoređuje. Ali upravo ta profesionalizacija ukida, tebi to nije potrebno. Znači RTS ima i sad mi plaćamo RTS, svako od nas plaća tu pretplatu.
Pa ja neću za moje pare da me informišeš na takav plus, način. Plus što oni prodaju sekunde, oni su komercijalni. Naravno, naravno, ali pazi, ako ti imaš proteste svake subote, pa čekaj, ti ne možeš to da se praviš lud, prolaze svake subote. A onda, kad ti ofarbaju vrata, taj Bojošić uzme i tuži neku decu sudu. Pa čekaj, stani. Pa to nije, to je neodgovorno, to je neozbiljno. Ja ne znam kako tamo kolege dođu, ne kažu mu, čekaj bre čoveče, kako te bre nije sramota, tuši bre neku decu što su farbala vrata. Ko je kolega da mu kaže? Pa to, pa, o tome se radi, tu smo došli, ko je izbor, šta se desilo s ljudima, kako je moguće da je svima to normalno postalo, gde smo mi to zalutali, da je normalno da zapale novinar u kuću dok je on i niko ništa. Gde je taj novinar? Pazite, oni pričaju, kaže, pozivali se, pa što to nikad niko na RTS-u nije pozvao Bujošević i tog novinara, pa da gostuje da ispriča šta je to bilo. Ajde da vidimo. Jer kažem, bez toga ljudi, do ljudi ne dopire. TV Dnevnik i dalje je ubedljivo najgledanija emisija. Yes. I to je drugi. To nema go... Ti ako nisi, to je emisija koja mora bude u Dnevniku. Taj čovjek mora da kaže pet rečenica i da vidimo kako bi posle dva meseca ili tri meseca takvih izveštavanja koje su potpuno prirodni i normalni, ljudi reagovali i glasali. Sve bi se izokrenulo. Da vide džipove, prebijanja, ćelavce na izbornim mestima, priče, šta ko radi, način na koji to rade. Sve to može da se vidi. Sve to postoje snimci. Da vidimo mi gde je taj snimak, ko udara, da li vozi kola, babić. Jel ti misliš da je to sve ad aktovano? Da, ja mislim da sve postoji i da je sklonjeno negde, da oni znaju, ali jednostavno se to prikriva, a nema, javnost nije toliko zainteresovana da napravi tu neku opštu pobunu, jer kažem, strukture... Znamo, šta ti znači pobuna? Mislim, evo sad smo videli, imamo organizovana ta društva, ajde kažeš navijačka, ajde kažemo taksi, ajde kažemo i opozicija, ajde kažemo i 1,5 miliona i svi ti neki određeni faktori. Imamo dozu intelektualnosti, imamo dozu agresivnosti, imamo dozu, što se kaže, i sumnjivosti. Jer čovek koji sedi na toliko para, čovek koji možda reši sve te probleme, ofarbajte automobile, šta tebi treba, šta ovome treba i da prezupči sve one ostale stvari, koliko dugo on može da se vaga tako? Koliko to može da ide da... ti ljudi koji generalno nemaju taj dobar šalter neće da se žale. Ali ja stalno govorim da je sve do nas i do karaktera jeste, ljudi. Ali, si... ali druga stvar što su ovi slučajevi poput mene ili još nekih primjera, to se doživlja kao incident. To se ne doživlja kao preporuka da to može i drugi ljudi da izvedu i rade. Svako u svojoj oblasti. Znači, hoću kažem da se svako pobuni u onom domenu dokle on može, potpuno bi drugačije stvari tekle ovde. Ali se to ne dešava zato što svi idu ovom linijom manjeg otpora i nekako se osjećaju, nisu oni sigurni, ali im je bolje to nego da se izlaže vetrovima, bolje da bude delimično ušuškan nego da bude na nekoj vetrometini iz koje ne zna kuda će to u kom pravcu ići. Ali kako kažem, mi ćemo svi, i ti koji su ušuškani, i mi koji smo sad na vetrometini, mi ćemo svi završiti na vetrometini. Kad tad? I tu nema pomoć. Ne, moja najveća muka jeste što ja sam stalno razmišljao o jednoj budali ili drugoj budali, bilo da je to Mateja Gubec ili Gavrilo Princip. Oni sigurno materijalno nisu videli u svojim aktima, ali su videli ljudski, humano i oni su bili spremni da daju svoj život. Danas, ne vjerujem da bi iko išao da da svoj život ako silom prilika nije gurnut u neki rat ili ako nije plaćeni, da kažeš, legionar. Ali bez spremnosti na žrtvu, koja ne mora samo da znači i glava i život, bez spremnosti na žrtvu, ništa se ne može pomeriti. Nijedno ljudsko dostignuće nije postignuto bez spremnosti na žrtvu. Bilo pojedinca ili grupe. I u tom smislu, znači, mi smo se izrodili u nešto što liči samo na narod pojavno. Znači, to je ono kao mi volimo crkvu, volimo ono, a mi se setimo samo kad nam je loše toga. A crkva se opet postarala da se na neki način distancira toliko od naroda da vi sad gledate ta vozila u kojima se oni voze, da vidite neka bogatstva, da vidite neke nenormalne stvari, kao što su deo političara potpuno odrodio od naroda. I onda se stvorila ta razlika i onda ono, najgore je ta priča ćuti, može da bude i gore. I najčešće jeste gore ovde. Ovde je uvek bilo, nikad nije bilo odlično. Uvek je bilo ono na ivici, nečega.
pa malo gore ili malo bolje. Ali nikad nije bilo ono, kažeš ti, e sad ajde da odahnemo, to ide u nekom dobrom pravcu, razvijaju se. Da bi se to desilo, znači ovde moraju da se stvore institucije, moraju profesionalci da vode. Ali moraju u ovom razgovoru će tebi da bude gore, ako ti ne počneš da mi daješ konkretne... Evo, dao sam ti nekoliko, ali hoću da, nekoliko primjera jako dobrih koji kad bi se... Ja kažem, šta je problem kod ljudi? Ljudi traže instant rešenja. Instant rešenja su nemoguće. Ne, govorim ali, o tome. Ali pazi, znači kad bi ti krenuo da češljaš ovo što smo pričali, o obrazovanju i o svemu, ti bi došao do takvih strašnih stvari. Da je to, i onda bi se svelo to na jedan vrlo uzak krug ljudi. Što opet nije loše, koji bi to pokrenuo, pa bi onda školovao te neke koji bi dolazili s vremenom da naprave, da jednostavno popune te praznine i ta mesta i da jednostavno krene se u to neko vaspitno. Znaš, ono bilo je u školi, škole su bile i vaspitne i školske ustanove. Pa se neko vaspitavao ovako, neko ovo, ali onaj koji nije bio za školu, on išao u popravni dom. Pa je bilo neki popravni domova, pa su oni, neki su naučili tamo da obijaju češće i više, a neki su opet otišli pa završili neke škole. Hoću da kažem, postoje neki sistem. Znači ti nisi, ja se sećam... I adekvatne konsekvence. Tako je, znači nismo mi pre 100 godina išli u neke škole, ti nisi mogao se šetaš bre na času. Mi smo držali ruke na leđima. To se pravdalo time da bi ti bila prava kičma, a nema blage veze, to je bilo disciplinovanje. Oni smo nosimo one kecelje sa grbom škole. Znači, mi smo sve to pozaborali. Danas, znači, oni snimaju telefonom, jure se po času, tuku profesore, onda roditelji naši, pa ti nisi smeo da kažeš ništa o profesoru, nijednom, da ne bi dobio ćušku od roditelja. A roditelji sada učestvuju zajedno sa decom u tučnjavama protiv profesora. Hoću da kažem, sve se izokrenulo. To domaće vaspitanje iz kuća je nestalo negde. Negde smo se pogubili. Znači, i škola je nestalo. Znači, ljudi su, ne znam ko je, ja mislim, od ovih naših pisaca rekao, nije problem samo u platama. Pola profesora nema zube koji su vredni. Ko će im popravi zub? Da je država da im popravi zub? Da oni liče nešto, oni moraju da bude autoriteti, a ne da ih neko kupuje za ocene i za bilo šta. E, tako dođemo do banaka, tako dođemo. Znači, do svih segmenata je suština obrazovno-vaspitne mere. Bez tih mera, bez tih, ali to je rigorozno. Problem je u tome, pitanje je da li bi ljudi pristali na to. To je jako rigorozno. Znači, tu će mnogo ljudi da otpadne. Znači, pa slažem se, ali mi smo opet tu stvarno pokazali da ta demokratija nikada nije zaživela u tom smislu i da ljudi ne znaju ni da biraju, nisu ni intelektualno adekvatni da mogu da naprave jedan izbor. I ono što se kaže, kogod je na RTS-u, taj će biti, ili taman da je moj sin, ja ću da glasam za Vučića zato što je Vučić na čelu i sve te neke određene stvari. Ali zato što smo mi pobrkali demokratiju sa anarhijom. Demokratija je ozbiljno uređeno društvo i ono podrazumeva mnogo više obaveza nego privilegija. A mi smo to okrenuli. Mi smo napravili da je demokratija, oj, haj, ajmo mi sad sve uzimamo sve naše, otimamo, kidamo, uzimamo, nikoga ne pitamo i ne odgovaramo. To nije demokratija. To je anarhija, rasulo, i ovo to već imamo. Znači, uređen društven sistem, znači, postoje ovde zakoni koji se uopšte ne primenjuju u ovoj zemlji. Pa što znači nema zakona? Nema tog zakona. A onda nema, a onda samim tim nema zakona i onda ti očekuješ da će to sad jedan sudija ili jedan tužilac reći. Pa neće, ne možeš pojedinac to da reći. To mora se pročisti sve. A u svakoj oblasti, to ti potpisujem, od medija, tužilaštva, bankarstva, ima kvalitetnih, obrazovanih, moralno kredibilnih ljudi koji to mogu da iznesu. A su oni potpuno negde bačeni u zapećak i njih gledaju kao luda. Jesu bačeni ili su, da kažeš, tu negde pri vrhu? Tu negde bačeni, oni njih gledaju... Da mogu da izrone? Misliš da mogu da izrone? Misli da mogu da izrone, ali oni neće da izrone, jer to nemaju gde da izrone. Gde će ti to da vidiš, razumiješ? I oni su isto negde povučeni i sede, a ovi koji iskaču njih gledaju da skrate za glavu na ovaj ili onaj način. I onda svako se meri prema tome, pa kaže, čekaj, ako je ovaj prošao ovako, što bi se ja kačio sa njima, ja ću tu negde da tavorim, pa ću vidjeti, pa ću... I drugo, ti imaš ovde najužasniju stvari iz ove zemlje, svi pobegoš. Znači, ti kad uzmeš procenat stanovnika ove zemlje i godišnji izlazak, to je gore nego Sirija. Stravično. Ne, što stoji. Ja sam, sasvim slučajno sam, kako da kažem, bio na tom panelu kada je Ceca Luković pričala tu neku priču kako smo mi zemlja koja u suštini putuje ka nekom boljem svetu, ali će uzeti 6 generacija da se desi to.
Ali ja sam u datnom trenutku htio da skočim, zašto bi putovali tamo kada ljudi mogu da pređu granicu u već tako neku planetu? I to je neki odgovor te tužne neke priče i mi sad, kad ti govoriš o tom nekom pročišćenju, kako se pravi ta neka promaja? Da li je se to samo uništava prvo država i kolapsira u tom nekom kapacitetu, gde mi smo izgubili i mladost, i elan, i snagu, sve, i kapital? I kako da se zadrže ti, ne kažem da treba da se zadrže, ja sam... Ali ti bi sve njih mogao da vratiš, ako bi uspostavili ovo što smo rekli obrazovanje. Znači, to je većina ljudi je završila to nešto redovno. To se pokazuje tamo. Da. Znači, ovi koji su džigi bao u fakulteti, oni tamo ispadnu isto iz igre, pa onda idu pa šaniraju ili ne znam šta već rade i rade niže obrazovne poslove. Ali ovi koji su školovani, oni će se sigurno vratiti. Jer ali imaju bolje stepenice. Pa ne imaju bolje stepenice, ali bi se vratili ovde kad bi se to cenilo. Normalno. Ovde neće se vratiti jer ga niko ne ceni. Što da ne ide onda tamo gde ga cene, gde njegovo znanje ima ne mislim samo kroz platu, ima mnogo ljudi, ja komuniciram isto često, koji bi čak i za manje plate i za manje uslova i za gore uslove vratili se ovde, jer jednostavno vole ovu zemlju, ovaj narod, ove ljude, ovo ono, nego jednostavno ovde ih ne cene uopšte, ono ovde ne može ništa da postigne. I to je ono što je strašno, znači ovo sve, kad bi tu zarezali, znači ja bi tu prvo udaro i naravno to povlači odmah skidanje korupcije, izgradnja institucija paralelna, znači sistema gde sud je sud. Znači tamo nema, znaš, ovo je moj, ja poznajem Zorana, daj učini mu, čovek je, eto tu, sad prošao pa je malo... Je to radi čvrsta ruka ili to se radi samo po sebi? Pa ja mislim da u prvoj fazi bi morala bi da bude ta neka, ajde da kažemo, čvrsta ruka, mada jedna ruka, to mora više ruku da radi. Normalno. I to mora da radi jedan tim koji je spreman. Jedna ideologija. Jedan tim da je spreman da se odriče. Znači da se odriče svoga vremena, većeg dela svoga života i da se tome posveti. Da bi se ispravile... Pa po kojoj ceni bi oni to konkretno uradili? Ja sam siguran da ima puno ljudi koji bi volonterski to uradili, koji bi stvarno patriotski želeli da pomognu. Bilo je, ali jako je teško to uklopiti u ovo o čemu pričamo. Pitanje je interesa, da li ovo sad što nas dvojica razgovaramo, da li je to interes nekog dela, ovog dela, kog dela i da li uopšte to nečiji interes da se bilo šta s ovom zemljom u tom smislu dešava. Tu je problem. Ako nije, ako je gro ljudi, jedan koji to kapira i kaže u redu, ali me ne interesuje, a drugi koji to uopšte ne kapira ga, ni ne interesuje, ni ne kapira, onda je to veliki problem kako to nametnuti. I kako se vratiti u tu neku priču da jednostavno postanemo pristojno, normalno društvo, gde se zna ako prođeš na crveno sa 120 i udariš nekog, ti ideš čovječe u zatvor. Nema rasprave, ne možemo se raspravljati o činjenicama. Znači, da onda u društvu oko činjenica, znači, ne može ni Vučić, ni Dačić, ni bilo ko drugi, niti s ovoj opoziciji, da nama pričaju o tome kako oni vide činjenica je to. Kako ćemo mi tome da priđemo, to je druga stvar, ali postoje činjenice koje govore to, to, to i to. E, činjenice moraju da se poštuju na osnovu činjenica stanja ovog društva, znači koje može jako lako da se utvrdi gde su svi ti lomovi, da se povuku te granice, da se povuku te stepenice koje bi u jednom trenutku morali bi da izaš fizički stepenik po stepenik, ali bi oni s vremenom dobijale, bile bi ove što imaju pokretne stepenice i to bi se ubrzavalo. Jer jednostavno ti kad obrazovni sistem pokreneš, kad ti dovedeš u red, kad ti dovedeš profesore, nastavnike, učitelje, kad ti to upakuješ u jednu priču, onda ćeš ti za 10 godina, 12, vidjeti stravične rezultate. Pozitivno. I ti ćeš onda imati pred sobom jednu populaciju novih ljudi koji će potpuno drugačije razmišljati, kojima neće biti uzori zadruge, parovi, ovo ono, nego će imati jednu nametnutu priču od ljudi koji imaju svoje vrednosti i oni će se sećati svojih profesora kao što se mi sećamo nekih svojih učitelja. Ja kad sretem svoju razrednu i osnovne škole i uvijek kažem, razredna, vi da ste sad učitelji bi završili u Hagu. Šta je radila i kako ona zavodila red? Da, da. Da, ali to je tako, jer sad vi imate sve te besmislene stvari, sad je sve tužno. Razmazili smo se svi, da. Da, neverovatno. Izobilje, samo trebaju pare, nema više te neke intelektualne i dokazljive gladi.
Ali evo, recimo, i profesori se razlikuju, mislim, tvoja perspektiva je apsolutno na mestu, ali ima mnogi koji se ne slažu sa tobom. Tako I sad, je. Ako bi ti njih adekvatno sagledao, ti razumeš njihovu perspektivu i u suštini da možeš da budeš ono što se kaže ne neprijatelj, nego neistomišljenik i da zajednički tu može da se dođe do tih nekih zajedničkih, ono što je najvažnije, šta je najbitnije. Naravno, pa ja se nadam da može, ali ako ne može, onda se mora vidjeti kako su oni stekli te diplome, ti profesori. Ne, govorimo o njima. Ne, ne, naravno da. I ko je takav? Ja mislim da svako ko je išao nekim prirodnim putem, da taj s takvom osobom se može razgovarati, sve dogovoriti, čak i ako se ne slažemo oko načina kako to treba izvesti. Srbijanka Turlejić. Pa Srbijanka Turlejić... Ona jako puno voli da spominje isto termin zdrav razum. I ja volim to kada ona kaže, da. Zato što razmišlja iz te neke određene perspektive koja je bazirana na nekom zdravom razumu. I pa ja bih recimo voleo u ime tog zdravog razuma da je ona nekada izašla na televiziju i rekla ja se duboko izvinjavam ovom narodu i ovim svim građanima što sam bila vrhovni komandant Belih listića i što sam svojom odlukom tada o bojkotu ondašnjih izbora doprinela da ovo zlo vama vlada. U ime tog zdravog razuma da. I to bi svako pozdravio, ali pošto što niko... Što bi rekla pesma, ono, izvini, je najteža reč da se kaže. Da, ali pošto ona to nikad nije rekla, a naprotiv sada zastupa neku tezu da treba izaći na izbore, znači onda nije trebalo izaći na izbore kad su bili 10 puta regularniji nego ovi sada, jer je došlo do promjene vlasti, što govori dovoljno, a sada zastupa tu neku drugu tezu. I tako da, u tom smislu, verovatno bi naravno sa profesorkom došli do toga, ali nju niko to ni ne pita. O tome se i radi. Znači u tim emisijama se govori, pa kaže, čekajte profesorka, jeste vi nekad uradili to? Ali kaže, niste vi bili neki bezlični član, vi ste bili vrhovni komandant tog pokreta koji je doveo do ovoga. Pa čekajte, ajde da vidimo. I kako sada da se mi uskladimo prema vašim pozivima te vrste? Onda smo vas poslušali, dobili smo ovo. Znači, Toma diploma je bio odmah u prvoj fazi, o tome Grobar. Znači, mi smo dobili odmah predsjednika gotovog sa kupljom koji nije znao kad je studirao i dobio. Znači, mi smo dobili odmah tu paketu. I onda sve što je nastalo o tom, sada je vama Toma pesma u odnosu na ovo kakav je Vučić predsjednik. Znači, hoću kažem, to su te besmislice ako se prave gradacije, ali zlo, sve zajedno. To nije trebalo da se dozvoli da se dogodi. Kao što ovi što su radili prethodne nisu smeli da rade to što su radili, jer se ovo izrodilo u nešto što više deluje ovako s polja da ne može da se popravi. I ovo zato mi pričamo, ovo mora da se krene od početka. Ovo nema, ono, znaš, zamenim ulje, filtere i vozimo kola i puniš benzin. Ne, ovo mora generalno da se radi kompletno. Pa čak ako treba da se promeni kompletno motor, novi, da se veze nova limarija, sve novo i potpuno novo. E onda se postavlja pitanje da li onda je jeftinije kupiti nov automobil i napraviti, a ta kupovina možda se precrta da ljudi prave negde po svetu to, postoje neki sistemi koji mogu i onda to uzmeš i ovde primeniš. Ono što je primenjivo na ove prostore, a ne ovo, menjamo poštanske sandučiće ili ne znam šta neke gluposti da se bacaju đubre, ljudi dalje bacaju terase đubre. Znači, nema toga, nego daj da mi vidimo šta može ovde da se uradi konkretno da bi se ovo podiglo. A to može, ja mislim da ovaj narod ima snage, samo da ga usmeriš, jer taj njihov odlazak napolje i način na koji se oni tamo uklope i postižu rezultate i hvale ih ljudi i kao radnike i kao poslovođe i kao ljude koji odlučuju o nečemu tamo, znači cela naša dijaspora je tamo nešto postigla. Ajde da vidimo da to primenimo. Nije nemoguće ako može u nekom Cincinnatiju, da može i u Nišu. Da. Mislim da ti nisi baš generacija koja je išla na radne akcije. Ja nisam išao na radne akcije, ali jesam, ali sam izveštavao se njih. Da, ali ono što je najvažnije, sećaš se onoga sita i rešeta, da Šroder uđe, pa onda šta ispadne i tako dalje. Da, prošetite, kako ne. Pa kao da se čini da sad pred ove, nazovimo ih izbore, rešeta se to neko Šroder po pitanju ljudi koji su za, pro i protiv izbora. Da, ja mislim da će to doprineti, da je to jedna od dobrih stvari upravo odluke o bojkotu, da će se jednostavno scena pročistiti. I da ćeš ti imati tačno jasno, ćeš vidjeti
ko je šta, ko je gde, i to je ono što je dobro. E sad je pitanje da li će to videti ovaj narod i da će to videti građani Srbije na pravi način. To je naravno uvek problem, ali što se tiče ovako vizualno, ti ćeš imati prečišćenu situaciju do kraja. I znaćeš šta je ko, gde je ko, zašto je ko, zašto je ovaj izašao na izbore, a nema nikakve šanse, ima ono nula poena, ne može da osvoji 0,02%, ali on kao izlazi na izbore, da bi on zbog nečega, ne sebe, ovoga ili onoga, stekao neku poziciju koja mu je obećana ili koju će mu neko omogućiti. E, u tom smislu, mislim da će ovaj predstojeći bojkot, i zato se vlast bojkota plaši, između ostalog se toga plaši međunarodna ta takozvana zajednica, ceo Zapad, upravo jer ni jednima, ni vlastima, ni međunarodne ne odgovara da se ta stvar ogoli. Jer kad se ogoli, oni moraju da reaguju. E, a govorimo recimo o toj konsekvenciji, da kažemo, i bojkota i konsekvenciji koja se zove neminovan jedan poravnjanje, ja volim da kažem, što da ne, revanšivizam, odnosno plaćanje ceha ono što ste uradili. Tako je. Rekli smo da tu vrlo dosta dokumenta postoji koji će da to dokazno pokažu na sudu da je to element svega i tako dalje. A s druge strane, kada se desi, da kažemo, taj bojkot i kada se ljudi priklone toj vladećoj stranci sada koji momentalno sedi na parama, i može da manipuliše i da prevlači ljude i da ih plaća, i one koji su bili arogantni neprijatelji pre toga i vikali na... Vidim da tu ta ljubav vrlo brzo je da kažeš, ja je zovem ta politička pornografija. Lako se dogovoriš u smislu... Kako ne, kako ne. Ali mi je interesantna ta stavka da s jedne strane, ajde recimo da kažemo i takav intelektualac kao Srbijanka Turlajić, i da kažemo i ovi drugi pristojni ljudi koji glume opoziciju, ali su u poziciji, da koliko oni u suštini opet nose jedan teret urušavanja jedne zemlje koja ne može da egzistira ovako kakva jeste. Ovo može da bude agonija recimo i 10 godina vlasti ovog čoveka koji je autokrata ili diktator. Ali država kao država apsolutno ne funkcioniše. Svi smo svedoci toga. Pa pitanje je da li oni to tako vide. Pitanje je kako oni vide svoju ulogu u svemu tome. Očigledno je ne vide na pravi način. I to je ono što je sporno. Ti da bi menjao svest o drugima, moraš da imaš pre svega svest o sebi. I gde si ti u toj celoj priči? To je onaj suštinski problem koji mi imamo u nazovi intelektualnoj eliti. I to je suštinski problem gde se mi decenijama trošimo na način koji je potpuno neshvatljiv u drugim narodima, a to je trošimo se na nacionalnom pitanju, trošimo se na verskom pitanju, trošimo se na građanskim pravima. Pa zar je važno sada, znači ti hoćeš nešto da promeniš, ali ti je recimo ok što je Tanja Vojtehovski, jer ti nije simpatična, izgubila emisiju, ali ti nije okej što je otpuštena ova Trnić Suzana. I onda se tako dele ljudi. Znači, to nije normalno. Znači, nije normalno. Znači, ti mora da postoji princip. Taj princip, ako ti nemaš jasne principe, da se preko nekih stvari ne prelazi. Znači, meni Toma Nikolić Vučić, ovo ni pod razno, ni za sva ova blaga ovog sveta ne mogu da budu simpatični. Ja mogu da odglumim to da mi jesu simpatični za sve pare ovog sveta. Znači, mi možemo pričamo šta jeste, a šta nije. Znači, ne možeš sad da kažeš da je ovo ili ono, da kažeš da su oni marsovci, a nisu. Ali u smislu odnosa ljudi prema vlasti, odnosa prema privilegijama, ti strašno puno imaš ljudi koji su skloni da svoje mesto prave tako da si ti vrhovni sudija sa strane i da ti si praktično izgradiš svoju neku poziciju nedodirljiv, a ne shvataš koliko ti štete upravo tim svojim delovanjem nanosiš. Znači, kritičko mišljenje je jedna stvar i ono mora svuda da postoji i treba da ga ima i treba kritikovati sve i svakog, naravno, argumentovano i sadržajno. Ali da bi se bilo šta promenio, ti moraš da imaš politiku i moraš da imaš akciju. Kod nas, u našem društvu, osim ljudi, narode, ono koje je elementarno nepismen, ti imaš jako puno
obrazovanih ljudi koji su politički potpuno nepismeni i koji misle da to tako može. Znači da ono pečene ševe padaju s neba i sad je dovoljno da ja nešto kažem i to će već nešto se dogoditi. Ma neće ništa se dogoditi. Znači bez ozbiljne organizacije nema ničega. Bez ozbiljne političke organizacije nema promene sistema. Bez dogovora ljudi da se promeni sistem, da se izgradi sistem iz početka, ne može ništa ni da se jedna ona kocka ne može da se izvati. Jer ako većini ljudi ne smeta da se kreće tamo i da gleda ona čuda što se radi, da idu vodopadini 27. marta, da ljudi kajako maltene prolaze ulicama Beograda, da stoje, da se raspada prevoz, da se sve raspada. Ne znam da li si pratio, mi smo imali ovde pre 3-4 mjeseca divlje svinje koje su išle po centru grada. Jedna je pala sa Obirićevog venca sa garaže. Zamisli neki... Dobro, ne kudi divlje svinje. Da, ne, nisu... Ne, ali hoću ti kaže, sad zamisli ti gde nema ko da ih pohvata. Sad zamisli neke strance koji dođu, parkiraju u garažu, ono divlja svinja skače s garaž. Mislim, hoću kažem, to su nenormalne stvari. I to niko ne rešava. I niko se ne bavi tim. Ti si doveo čoveka jednog koji priča o Beogradu, on mora da izda knjigu na kojoj piše da voli Beograd, zato što svi znaju da ga ne voli. Jer ovo samo može čovjek koji ne izna duše prezire Beograd. Jer ga nikad nije očigledno prihvatio. I on se sad iživljava na celog grada. Pa ti nije bar malo žao tih ljudi. Oni sigurno osjećaju, da kažeš, kao ono kad te sunce bije, kao Rerna kad te bije, osjećaju koliko su u suštini voljeni od strane svojih najbližih. Da, da, ja mislim da čak nije kod njih, ja mislim da ni to ne postoji. Nije to majka dovoljno volna. Ne, ja mislim da oni imaju taj čak problem, pored svih ostalih, i kažem, da završam sad s tim, znači, bez te odgovornosti, koja god vlast bude došla, ako se to ne bude završilo sa 1000 nekih, 2500, javnih, jasnih sudskih presuda, koje podrazumevaju više decenijsku ili višegodišnju robiju. Mi kao društvo nikada, evo ja potpisujem ovde, možemo se nalaziti, nećemo, nemamo šansu da ozdravimo više nikada. Znači, to bez toga, da ljudi vide, znači, ti moraš da imaš pokazno da znaš, znači, ko ono, ako si služio vojsku, znači, ti pobegneš iz kasarne, popiješ zatvor. Pa ti beži sledeći put, hoćeš sediš u samici mjesec dana ili nećeš, pa ti imaš pravo izbora. Ti možeš da ideš na to da te možda neće uhvatiti. Tako i ovaj koji ide opljačka banku, pa ga neko ubije prilikom opljačke banke, pa si ti riziko. Ali hoću da ti kažem, moraju da postoje pravila neke igre i neke konsekvence. Sad, ko se provuče, provuče, ali ne sme se sada mora da bude to što si spominjali na početku, to sito i rešeto mora da bude toliko gusto da šoder ne sme da prođe niko sa šoder lista. Ali, znači, u ovoj moje, da kažeš, pravilniku diktatorske emisije, znači, REM se raspušta, jeli, on je neadekvatan. Potpuno. Javni servis se apsolutno reorganizuje. Kompletno. Masu nacionalnih frekvencija, duge frekvencije. Oduzima se postojećim vlasnicima i stavlja se na prodaju ljudima koji će se obavezati da će poštovati te zakone i razvijati te televizije na način kako je prilagođen vremenu i prilagođen sistemu i ovom društvu koji živi od egzistencije. Izgradnja adekvatnog zatvorskog sistema koji će da poprimi tu konsekvencu, da primi sve te ljude. Zatvora ima, ja sad kad me podsjeti, znaš, to je čuvena ona Miloša Obrenovića, kad su pitali šta da im napravi, on je uvijek išao u taj Požarevac i onda kad je pitao građane čime onda im se oduži i šta da napravi, ovi su tražili, eto, to je isto mentalitet, da napravi zatvor. On kaže, što zatvor? A oni mu kažu da nam deca ne idu daleko od kuće. Možda u tome svemu treba naći šta je razlog i kakav je, znači da su i zatvori vodili računa da se prave, jer znamo čemu je ko bio sklon i kako i na koji način, pa onda bar da robija tu kod svojih i na svom buništu. Ajde, završimo ovu emisiju sa pitanjem. Mnogi ljudi kažu da to relativno brzo može da se stavi ka nekom horizontu ili ka svetlu u tom tunelu. Ja tebi kao diktatoru, kada bi dao 365 dana, zamisli, sutra bi već bilo 364 dana. To je veliki izazov. Da li bi ti smeo da se prihvatiš takih nekih stvari, da bi ti nama ukazao poverenje, da bi joj rekao, čekaj, ovaj čovjek je radio 365 dana kako treba i ja vidim da on nešto radi. Ja, samo bez tih možda diktatorskih, to bi ko zna kako bi se shvatilo. To je metafora ove emisije. Metafora, da, metafora, znam. Ali u svakom slučaju,
mnogo ljudi bi trebalo da se prihvati toga, da upravo radi tih 364 ili 365 dana na raznim poljima, da jednostavno mora, to je ono kao ona prva brazda da se zaore, da se krene, da se to vidi i da se, da bude mnogo strpljenja, za to je potrebno vreme, jer kad je nešto totalno razoreno, ovo je kao da je neko bacio sad atomsku bombu, pa sad oblici života koji počinju na radioaktivnom polju. E sad mi nemamo srećno to, nego imamo zemlju koja još uvijek rađa, imamo reke koje ovi pokušavaju upravo da guguraju cevi, a neki se ljudi tamo bore i ne daju, što je jako dobro. Mm-hmm. I da jednostavno se vratimo sebi, da vidimo šta je to nas kao narod preporučilo toj civilizaciji velikoj ljudskoj. Smisao života i koje mi to kvalitete posuđujemo, ako je uopšte nešto ostalo, a ostalo sigurno jeste, i da to forsiramo. I da jednostavno na tome radimo i da to razvijamo i da nastavimo da se tako prepoznajemo i dalje u svetu i ovde, naravno, u zemlji. Ti vidiš ljude koji bi, da kažem, u ovom nekom zdravom razumu, rezonu, slobodi misli, mogli da preuzmu ove druge departmane. Vidim, ti si dotakao i sve ostale, samim tim što si želeo verovatno da postakneš te ljude na takav aktivizam gde ti se čuješ, vidiš i da u suštini kažu šta meni fali. Pa ne, apsolutno, ako neki 15 studenata postigne onako veliki uspeh, zašto ih nije bilo 550? Zašto ih nije bilo 1000? A onda, gde su ti profesori, asistenti, gde su docenti? Govorimo sad na jednom primeru malom, gde vi kad pritiskom 15 ljudi, vi ste uspeli da pritisnete tu neku rektorku koja se pravila da nije odavde, do tada. Pa ste uspeli da pritisnete neke druge ljude da se uključe u to. E, ajde da vidimo da to postane sledeći put masovnije, da jednostavno ti događaji, takve stvari budu okupljanje, a ne da razmišljamo o tome kad će ko da pobegne. I ta deca koji su u rektoratu, i one imaju, oni su odlični studenti, odlični đaci, oni imaju sve isto reference da napuste, ali oni iz nekog razloga su odlučili. Ajde da oni budu primer drugima, da o njima slušamo, ali mi njih nemamo na RTS-u, mi imamo tužbu direktora RTS-a protiv njih što smo ufarbali vrata. E sad zamisli kad bi ta deca progovorila onako kako oni lepo inače pričaju, posebno te devojke, prepametne cure, da ispričaju šta je to, koja je priča, zašto oni to rade, protiv čega se oni bune. I oni brane u stvari taj univerzitet mnogo više nego mnogi profesori, nego mnogi asistenti i docenti. I to je ono što je žalosno i u tom smislu bi moralo to da bude, kako ga kažem, neki kamen temeljac, jer bez kamena temeljca nema kuće i nema države. Srđane, hvala ti puno. Malo si mi tanak za diktatora, morat ću da te vatim na tu neku demokratsku proformu. Da. Pošto ja ne volim da, ja znam da je uz neke određene grubosti lakše nešto spremeniti, ali ja mislim da ipak nekim dogovorom uz konsekvence koje uvijek moraju da budu zaprećene i moraju da budu sprovodive jednostavnom procedurom, mislim da se može postići dosta toga. Come to me, you know.